odlično vreme da predstavimo jednu našu kreativnu, da kažemo, preduzetnicu koja proizvodi sobne papuče i da čujemo kako se ona opredelila da se bavi ovim poslom i koliko joj to doprinosi. Sa nama je Cvetanka Tošić. Cvetanka, recite nam kako ste se opredelili da to baš budu sobne papuče? Pa, kako da kažem, moja snajka u Makedoniju mi je poklonila takve papuče, moram da je napomenem, Mare, snajka koja mnogo mi znači. Mnogo je volim. Izvinite. Ne, vi ste emotivni. Mi sad znamo priču zato što ste imali određenih zdravstvenih problema, pa je ovo donekle doprinelo da vi psihološki prevaziđete te krize i da se nečim bavite. Da, zato sam i počela se bavim malo psihički, da se rasteretim. Operisala sam rak. Hvala Bogu, dobro je. Evo 10 godine. I tako da, mnogo mi znači to što šijem. Idem na sajmove, prodajemo tako, više kao hobi nego kao, da kažem, da zaradim neki dinar. Pare nikad nisu dosta, ali to mi je baš olakšanje. Vi ste radili u tekstilnoj industriji, pa ste, da kažemo, bili s te strane obučeni i mogli da krenete ovakav posao? Da, radila sam u Štipu konfekcija Stibu, tako da imam iskustvo nešto i to je to, mislim. Imate svoju mašinu? Imam svoju mašinu. Počela sam na jednu staru nožnu mašinu, a sad imam industrijsku i tako da. Recite nam, vidimo vrlo interesantni motivi, modernni materijali, šijete i torbe uz te papuče. Recite nam, gde nabavljate materijale? Pa svuda gde nađem. Po Niš, po Buvljaku, tako, snalazim se. A kažete, prodaja, manifestacije, koristite li društvene mreže i da li vas ljudi već prepoznaju pa je da vas pozovu nekada da kupe, da dođu kući? Jeste, tako je, društvene mreže, imam profil na Facebooku, naruče neki ljudi. Pomenuli smo i novac, ono što je bitno kad uđete u proces proizvodnje jeste da se bar povrati ono što ste uložili da možete da održite. Imali nekog, da kažemo, povećanja, bar nekog neznatnog kućnog budžeta? Pa ima, ali ja to toliko i ne vidim da li ima i ne računam da li ima ili nema. A meni je to zadovoljstvo došlo što se mešam u narod i to tako mi opusti. Evo da vas pitam, mi smo pokazali jedan ovde par vrlo interesantan, vidjet će naši gledaci kasnije još. Koliko vremena treba da proizvedete jedan par ovakvih papuča? Pa kratko vreme, mada ja malo šijem, malo odmaram jer ne mogu odjedan put sve, tako rasporedim, napravim plan kako ću i šta ću. Ono što smo primetili na poslednjoj manifestaciji povodom Uskrsa, dosta mladih kupuje vaše proizvode. Pa ja ne bih radila da ljudi nisu zadovoljni. I uvek, većinom kupuju oni koji su kupili jer znaju kakvi su i dugo traju te papuče, ne znoje se noge. Ne, da ne kažem što kažu pirža, ne usmrdi se noga kao ove kineske papuče što su gumene i to. Sad svako ima svoj ukus. Odlično. Znači, s jedne strane mi govorimo o tom povećanju kućnog budžeta, ali kod vas je situacija drugačija, vama je znatniji taj deo da utrošite kvalitetno svoje slobodno vreme. Tako je, tako. Ja ne gledam toliko na novac, mada pa su današnje vreme baš potrebne, ali meni to opusta i tako da ne mislim na ništa kad šije. Odlično, hvala. Hvala i vama. Eto, čuli ste i ovoga jutra, kreativni stvaraoci Pirota rade i stvaraju bez obzira na vremenske prilike. Ono što je važno, ukoliko imate neki hobi, okušajte se, probajte, uradite nešto, iskoristite kvalitetno svoje slobodno vreme, pa naći ćete sigurno i svoje tržište. Boro, toliko ovoga jutra iz doma porodice Tošići.